Alo. Čekaj, vi ih snimaj. Nemoj puno. Čekaj, čekaj, imaš dobiš... Imaš sljedeće nedelje, nemoj, alo. Ozbiljno. Kliknuo sam, već snimanje. A već snima? Snima. Nataša, gdje ti aparat, jebote? Evo nas u Crnoj Gori. Idi u pizdu, mate, ne gađaj me dok te snimam. Nata, bosa, gazi. Beži bre, ne gađaj. Bosa gazi po planinčinama i čukama ovde. Naše nam lepe Crne Gore. Nije naše. Njihove. To je bitno za fejs. Generale, dođi vamo da se slikamo, ne bi ja ulazim u sneg. Ajde, uđi ti u sneg. Ne, neću bre, ne mogu. Ja nisam ona, što bi, što da sam pala na kolena. Tako. Ajde se slikamo, drži mi, slikaj me. Čekaj bre, ali ovo snimam bre, čekaj, te onda budem. Šta pe opadaš? Pa sve mokro. Vidi ga, vidi ga, upale mu patike sve. E, ajde izduvaće mi se guma, stvarno mi se izduvala, ne zajebam se, majke. Aj samo slika jednom. Joj, uhvatit ćemo ovog da pratimo sad.